E, dobar dan svima, koliko godina svima. Dobrodošli u kabinu. Evo, sunčan dan. Ajmo malo okolo, da malo vidite šta ima, šta nema. Gdje se ja to patim i te stvari. Idemo opet, koji uvek, na neke farmice, pa da vi to vidite malo. Kak se mi to borimo s tim. Evo vidite, ovako Irce označe rupu na cesti. Stave čunju unutra, onda ti se slikaj kako ćeš proći. Ali tu je plitka rupa, ali neku veliku pravu rupu nikad ne označi. Ono, kao što smo mi nekad rekli, karter rupa. Odbiješ sve komplet dok prođeš kroz nju. A Isuse, nisu se točkovi spustili. Moramo ići nazad. Nije dobro. Zašto sad nije spustila točkove prikolica? Ićemo na novo. Nema druge. Spustila ih je, ali prekasno. Pa ćemo sad ponovo ući tu unutra. Nisu pritisnili do kraja. Evo sad, to se lijepo vidjela razlika, što ja pričam da kod nas u našem poslu nekad je jako važno. Ajde, ugasi se. Da li imaš dignitu jednu osovinu na prikolici ili nemaš? Možeš skrenit ili ne možeš skrenit. Sad ćemo ići malo šire. Tako. Evo, gledajte sad. Toliko je mala razlika, možeš ući, ne možeš ući. Spuštena osovina, dignita osovina. I sad tudi idemo, nećemo ju više ni dizat. Tu treba ići kroz bunje. Malo hvatamo što veći luk mogući, zato što nema mjesta. I vamo na ogradu. Tako. Ali moramo sad nazad kad idemo, moramo ući između šupe i silosa. Tamo pokraj cveća. Što bliže onoj tegli s cvijećem, to je bolje. Evo ga, tako. Evo ga, tu smo. Ništa, vi uživajte pa se vidimo kad pokupim mlijeko. Pokupili smo i vrijeme je da idemo dalje. Sad ćemo vidjeti kad idemo. Moramo paziti. Koji uvijek. Sad malo ova ne pokazuje baš nešto. Aha, može. Može. Onda nekog ne smrdamo tu po cesti. Malo požbunjoli. Evo ga. Izašli. Ono. Nekad kad mi je rekao negdje nešto dovezeš, kako sam još u Hrvatskoj vozio i tako, pa ti neko kaže, o, majstore, majstore. Joj, kako me, to me užasno živciralo kad mi neko rekao majstor. Ali sad se više ne bi ljutio na to, jer jesam postao majstor, pa neka kaže ko šta hoće. Treba se boriti s tim irskim stramputicama. Pišite dole u komentarima šta vi mislite, je li ovaj posao zajeban ili nije zajeban?
znam da puno vozača i šofera koji me prate da su rekli da ovo ne bi nikad radili, da bi mom šefu bacili ključeve u glavu i nek si sam vozi i tako svašta nešta. Ali, Bože sačuva, i to mora neko radi taj posao taki smotani. Danas sam pričao sa jednim farmerom ujutru. Rekao, si ovršio, kaže ono, ovršio je i žito i ječam, svaka čast. I čisto ono me zanimalo, rekao, gde mi nešto reci, koja je vamo dozvoljena vlaga? Znam da ne ostavljaju kod kuće sve, nego voze u Derigold, Derigold pravi hranu za krave i ide dalje. Znači, ovdje je normalna vlaga kad se predaje pšenica ili ječam, 20 od 18 do 22%. Znači, to je vlaga gdje na cijeni ne gube ništa. I gledalce. A kod nas je koliko? Od 5 do 7, ako se ja ne varam. Tako da, ja njemu kažem, reku, kod nas je onak 5 do 7, sve što je višlje, gubiš na cijeni. Kaže on, pa to je suvo ko barut, kaže, pa to nema nikakve težine. Kaže, svi tu kaj džabe radite. Pa, reko, ma moglo bi se reći da smo radili i džabe, da. Katastrofa. Sam da ugasim ovog, da ne pišti kad nagazim na crtu. To imam uglavnom uvijek ugašeno, ali tu bi bilo, imao bi previše posla da je non stop upaljen. Ali si non stop preko neke crte, tako da taj senzor vamo baš nema nekog velikog smisla. Gdje si ga? Šta sam ti? Ovo sam ti. Dobro. Fino je tu na ovom poslu, ali ne možeš zaspat nikako za volanom, ali non stop nešta, non stop nešta nije. Sad ja ne znam, je pravilno, tu treba. Imamo mi neke svoje prečice. Za sve ceste su prečica, nijedna ni normalna. Joj, joj, joj. Isto mi je jedan čovjek u komentarima napisao da u današnje doba kamione mogu voziti djeca. Majstore, ovisi gdje i šta se vozi. Ja se slažem da, znači, na autoputu ti ne moraš biti pametan, pogotovo je automatik kad je ništa, to je to. Ali za neke druge poslove, te što većina ljudi ne vidi, znači, što je recimo kao ovaj posao specifično, znači mlijeko, pa neki kiperi koji se isto zavlače vamo i tamo. Mislim da nije baš za djecu, ali eto, ako ti misliš da si u pravu, budi u pravu. Meni tak svejedno, ja od tog nemam ništa. Tak da. Sve je to u redu dok ne treba kamion negdje naterat. Može ga voziti svako. Ali kad treba nešto napraviti, neki manevar izvest, onda se razlikuje, ili kak se to kaže, ne razlikuje, onda se luči sjeme od pljeve. Da, draga. Traže se peče. Thank you.
život je kratak, prase se peče, a meni će patak. A meni će batak. Neka sve ide u tri materine. Neka sve ide u tri pizde materine. Život teče, život je kratak, prazne se peče, a meni će batak. Život teče, život je kratak, prazne se peče, a meni će batak. Život je kratak, pa sve se peče, a meni će batak. Život teče, život je kratak. Evo ga, draga me je zvala da mi kaže neke stvari. Da, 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 da. Život teče. Tako da ja mislim da i neki šoferi sa puno više iskustva bi imali ovdje veliki problema. Jer to je ono, znači neko ima, nema, da ne bi se neko našao uvređen, ali ovako ću reći. Znači, kao i ja prije, ja sam vozio recimo... Thank you.
da se ne izgubi. Dan prolazi, sunce zalazi, odostaje. Neka sve ide u tri materine. Neka sve ide u tri materine. To sam htio reći da me ne bi neko krivo shvatio. Znači ti voziš kao što sam ja prije, recimo kad sam vozio jedno vrijeme Švicarska, Turska. Ti radiš veliku količinu kilometara, ali voziš konstantno autoput i naprijed. Jedino što se ti može desiti je da negdje parkiraš kad praviš pauzu da moraš kamion na rikverc naterati. I onda dođeš negdje gdje je neka zajebancija, žešća, treba rikverc naterat na neku rampu, istovarnu ili nešto, i onda je problem. Ili neka zeznita okretanja, provlačenja i tako. Zato što jednostavno nemaš gdje steći to iskustvo da ti to bude jednostavno, lagano. I to ide onda s godinama i ide polako. Zato što nemaš puno prakse oko toga. Ali nije to ništa grozno. Niko se nije naučen rodio, pa nisam se ni ja. Ali znači sad tu to, u tom poslu što ja radim, tu ima prakse, majstore i viška. Isuse i drveću bogovom. Ma, neću se ja to zafrkavati, ićemo ovako. Eto, da se ne zezamo puno, dignemo sam prednje točkove u zrak. Evo, prošla nam je prikolica pokraj zida. Tako da se ne moramo sekirati. Izravnamo se koliko se možemo i ajmo nazad. Eto ga. Ako se može situacija napraviti jednostavno, napravite si jednostavno, nemojte komplicirati. I to je to. Oh,
Evo ga, stigli smo. Ništa. Čujemo se kasnije. Kako bi rekli stari ljudi, ajmo dalje. Za iste pare. Nema druge, nema druge. Čudne su te krave, životinje rade i subotom i nedeljom i po noći i svecima, praznicima, državnim. Pa, uvijek one rade. I onda šta ši, jebi ga, moramo i mi. Katastrofa. Sad ćemo doći još na jednu farmu. Isto je velika, dosta nova farma, krasna. Ali, uvijek postoji ali. Laktofriz je valjda na najgore mogućem mjestu kud su ga mogli staviti. Šta mi je sad spalo? Ništa. Nešto je naču poslije. Evo ga, tu je. Opa, kuće! Tako, to je to. Sad ga možemo trpat dalje. Sad ga lomi ružo! Ajmo! Da, da. Evo ga, ako će se vidjeti na ovoj prednjoj kamerici, znači ispred nas je znači Atlantik, nema više kopna do šta je preko. Pa je, da, Alžir. To je isto more koji tamo gdje sam vam zadnji put rekao samo malo vamo. I sad bi ja izrazio jednu želju, znači da ovi ravnozemljaši koji pričaju koje kakve jebuloze, da jedan put dođu, eto ako nemaju nigdje dalje za doć, nek dođu vamo i sa prostim okom će vidjeti da je zemlja zakrivljena. A ja sam skoro zakrivio ovog tude, jebem ti ravnozemljaše, pičku strininu. Pardon na izrazu. Sve mi je opet poispadalo. Jebem ti ravnu zemlju. Uglavnom vamo nek dođu i nek stanu tu, eto, kod ove kuće i nek pogledaju i vidit će da jedan put riješe tu dilemu za sva vječita vremena. Ja se nadam sam da od vas što gledate, što me pratite, da neko nije ravna zemlja, da ga neću naljutiti sada, razumiješ? Evo ga, ovaj ulaz je isto magičan. Dobro, cesta je dosta široka pa se može, ali mogli ste to napraviti malo šire, ali eto nisu.
Šta ćemo, taki nam je horoskop. Malo, evo ga, tu smo. Ništa. Standardna procedura, malo kasnije. Ćemo svirnit. Tako da se nam kamere sinhroniziraju i možemo ići. Evo ga, malo tu za zid. Pa malo od kapije živio i idemo dalje. Ova iduća farma je imala jedan ulaz, onako solidan. I onda su se braća posvađala i ovaj drugi brat što nema farmu je zatvorio ovom ulaz. I ovaj je morao napraviti, ja ne znam koliko kilometar, sigurno, ceste izbetonirati da se može doći sa glavne ceste do njegove farme. Mislim, nije trebao izbetonirati, ali napravio je solidan put, tako da, vrh. A ovo tu je kućica, ono čovjek bi rekao kućica iz snova. Napadaju me stvari. Znači, bijela kućica sa plavim prozorima i slamom pokrita, baš ona starovinska. To bi, odmah bi nešto tako imao. Ništa ove novodobne stvari, samo starovina. Mi smo se nekad sprdali tome kad je neko rekao šta ti hoćeš, a bilo za mog dadu, dobro, dobro i za mene, razumiješ? A mi svi gradili kućerine u Božju mater. A u biti na kraju dođeš na to da ti je dosta 60 kvadrata i čao. I tak ćeš ostati. Na kraju ostanemo svi sami, ono, djeca odu, ti, draga, sami, kućerak, što je veći, sam više problema i to je to. Tu me isto brkalo, na početku mi je, mislim, brkalo, bilo mi je čudno. Znači, imaš vrane, imaš srake i galebove, sve zajedno. I to tu voda i onako, kak sad to, razumiješ, u glavi je zbrka. U polju žita galeb stoji, ne ide nikako. Ste kad čuli dalmatinsku pjesmu da spominje galeba u žitu? Nikad. Evo, to je ta cesta što je ovaj Čiko morao napraviti radi brata. Mislim, ja kažem, za svađu su uvek moraju biti dvojica, ne može biti jedan sam. Nema se s kim posvađati. Osim sam sa sobom. Evo, vidite, ne znam koliko će se dobro vidjeti. Znači, i kravice fino pasu i gledaju Atlantik, gledaju more cijeli dan. Znaš kak nas ljude tera pišat kad slušaš šum vode i šum mora. Možda krave daju više mlijeka ako im to šumi cijeli dan pušim. Sam ja budala. Joj. Opa, ovaj ima malo teži volan.
Bliss sa zvezdama. Evo ga, drito na vratašca. Dobro je tako. Standardna procedura. Sačekajte. E, možemo ići dalje. Nove pobjede. Da vidimo kuće nas navigacija odvesti. Ja sam sad, to vam moram podijeliti s vama, ja sam sad malo razmišljao. Gledaj ovo. Gle šta je posao, pa ovo nema nigdje. Sam malo sad da se vratim. Sad ćete vidjeti jednu stvar. Samo ga zavezeš malo desno, ovako, i staneš. I iz kabine bereš maline. Evo, aj. Pa ovo nema u boj. Ovo nema nigdje. Sad da ne žurim na zadnju farmu, sad bi ja stao. Još tako iz kabine kad bereš, to je malo bolje, zato što ne može pas zapišat, razumiješ? Ništa, padala je cijelu noć kiša, tako da recimo da se opranem. Ajde, okte, neko kaže kako moš tako pokraj puta nabrati jest. Pa nekad kad smo bili djeca, pa sjetite se ko je to doživio. Dođeš kod bake ono u bašću, pa mrkvu izvadiš iz zemlje rukom i obrišeš i pojedeš. Pa nikom nikad nije bilo ništa. To sad sve je to ošlo reću, u kurac, eto. Nije oprano, nije ovo, nije ono, štak je špri, baš tak je jebano, ajde, molim. E, to sam vam htio reći. Ja sam sad dok sam u tako mlijeko razmišljao i došao sam do zaključka da zemlja nije ni ravna ni okrugla, nego je četvrtasta. Četvrtasta je i imam apsolutno dokaz za to da je zemlja četvrtasta. Znači, dođite kod mene u Slavoniju i ja ću vas odvesti do svojih njiva. Sve moje njive su četvrtaste. Nijedna nije ni okrugla, ni ravna, nego je četvrtasta. Znači, sve idu u kocku. Neka možda vuče malo na jednom kraju u špic, ali to je to. Tako da, moja zemlja je sva četvrtasta. Eto, pa nek mi neko kaže da nema istina u tom što sam rekao. Zašto ljudi imaju vremena svaku čast? Joj. Ništa, ljudi, dole u komentarima mi napišite odakle ste, odakle me gledate, čim se bavite, tako da vas malo upoznam. Od svih, ne znam, 2000+ znam samo 20-30 ljudi koji mi redovno se jave i napišu svašta nešto. Napišite i svi ostali odakle ste, s čim se bavite, šta radite kad ništa ne radite i tako nešto. Da se malo upoznamo, da znam odakle ljudi gledaju go. A jedan put kad budem bio slobodan, onda ćemo zajedno, mislim, vi mi morate pomoći, ja to sam ne mogu napraviti jedan eksperiment, da vidimo da li stvarno YouTube algoritam, ako ima neka stvar puno komentara, da gura taj video napred. Pa ćemo napraviti jedan video, a ja ću vas zamoliti sve što gledate, znači da stavite like. Taj like mi nije ni toliko bitan koliko mi je bitan da, ne znam, da u sekciji komentara napišete jedno slovo, ako ništa drugo, ono. Pa da vidimo hoće to. Gdje si pošla, Azemina?
ali to funkcionira, ali to ne funkcionira. Baš me ono živo interesuje. Odlično, čiča. Kako čovjek zna. Imamo malina, jaj, kakva je bila. Tako valja, čiča. Živio. Ova kamera u koju me vi gledate, to je isto nova kamera. Neću ništa komentirat. Sad kad dođem kuć ću vidit kakve su snimke. Zato što zadnji put mi nije snimila. Snimao sam vam jedan video, ali sam ga obrisao zato što nije snimila zvuk. Ali je slika bila onako solidna. Mada ta kamera je kao snima 4K i to ono vamo tamo. Tako da ću sad vidjeti šta će danas napraviti. Ali radi neke čudne stvari se joj događaju. Stabilizacija je loša, to je jedna stvar. Druga stvar, ako držim ruku tu, tako, isfokusira ruku, a umjesto lice, što ne bi trebala raditi. Tako da moram paziti di mi je ruka kad vozim. I vidit ćemo općenito kakva će ispast slika. Ja, vi ga sad moramo vamo skrenuti. Jao, malinice. Svi fino, malo sačekajte, sad ću ja. Neću dugo. Joj. Tako da ako budem zadovoljan s tom kamerom, reću vam koja je. Ako budem nezadovoljan, isto ću vam reći koja je. Ali, reću vam još jednu stvar, šta sam ja shvatio u ovoj godinu dana otkako se bavim sa snimanjem, da sve kamere što su jeftinije od recimo 800 ili 1000 eura, je bolje da imate telefon umjesto te kamere. Ali eto, meni je guzica zinila i nisam imao mira dok nisam kupio i mislim da nisam oduševljen. Da, za taj način, u biti tak ću reći, za taj način snimanja kako ja snimam nije dobra. Znači, moguće da je dobra ako ju neko ima u sobi i radi live ili podcast ili nešta, ne znam šta. Možda bi u tom slučaju bila. Mislim, za taj slučaj znam da je dobra. A za ovo što ja radim nije dobra. Znači, u kamionu i klimatanje i mijenjanje fokusa stalno i te sunčano, te oblačno, te ovako, te onako, ne. Ne valja. Eto ga. To je to. Ništa, standardna procedura. Vidimo se za 2 sekunde. Sinhronizacija, idemo. Hoćemo. Stoji li sad? Koji problem, neće krenuti? U blatu stojimo.
piljevina i to sve. Sad smo mu dali malo šperice. Evo ga, ko ništa. Ko ništa, ide on. Ajmo mi i dalje. Za iste pare. Dragi moji, ja mislim, idemo, mislim, ne da mislim, znam da idemo na zadnju farmu. To je zadnja farmica za danas. I onda idemo još u mljekaru. Ali mislim da su mi ostavili šlag za kraj. O, ostanite sa mnom pa ćemo podijeliti taj osjećaj. A, ja imam problem, mislim, ko nema problema, svako ih ima, razumiješ? Nego, ja znam za preko 300 farmi gdje su, ali ne mogu ih imena, kad mi kažeš po imenu, ja ne znam ništa, moraš mi objasniti gdje je da znam kud idem, ili mi dati broj, svaka farma ima svoj neki broj. Pa onda ja to kucnem u navigaciju, u telefon i onda ja znam kud moram ići. Ali, imao sam jedan svoj papir na kojem sam si ja opkruživao farme, znači te što su najinteresantnije, da vam snimim, znaš ono. Nije interesantna tam gdje dođeš i odeš onako ko ništa i to je to. Nego da vam snimim ove što su egzotične, razumiješ, to je to. I neko mi je to bacio. Tako da... Ali ovu sam zapamtio, da, tamo idemo. Šećer za kraj, sad ćete vidjeti šta je farmica. Nije farma, nego farmica. Jao. Pa ja da sam bio normalan, ja bi već poludio u ovom poslu. To je to. Na pravo mjesto idemo. Na pravo. Evo ga, tu smo, da ćemo, caka. Ali, vidite da idem s nosom idem unutra kamiona, što znači da se moramo negdje okrenuti. Podignemo jednu osovinu u zrak. A, ovo je pumpa na skeptičku jamu. E, i tu se društvo moje okrećemo. I to čak mogu reći da možda iz cuga. Cugajev. Zanelo nas je malo, prošli smo, dobro je. Nemoj stat, nemoj. A, društvo, ko bi si mislio da se kamion može na tako malo mjesto okreti? Jebem ti lemon. I onda ovaj kaže, pa kak vam non stop odlaze ležajevi? Pa kak ne, dobro, pa sam ležaj, da nije ni osovina ispala. Ništa, društvo, vidimo se za koju sekundu. Evo ga, društvo. To je to za danas. Idemo u mljekaru i trebao bi biti
kraj radnog dana. To je to. Šta da vam kažem? Vi malo sad uživajte u vožnji, a ja ću jednu zapalit za to vreme, pa ćemo onda napraviti neku završnu misao, neka ekstra duboka, neka ekstra duboka mrtva. Nosi tragove. Dragi moji, to je bilo više manje to za danas. Aha, završna misao dana. Misao dana je, ako možete izabrati bilo kakvi drugi posao, osim vozača kamiona, znači ne znam, da budete pravnik, da budete doktor, zubar, neke takve poslove, skladištar recimo, i to isto. Ako možete izabrati bilo kakvi drugi posao da ne budete vozač kamiona, nemojte ga izabrati. Postanite vozač kamiona. To vam je najbolja moguća odluka. Nemojte meni vjerovati. Pitajte druge. Ništa, ljudi. Kome je jutro, ja mu želim ugodno jutro. Kome je dan, ja mu želim fantastičan dan. Kome je veče, ja mu želim dobro veče ili lako noć. Čuvajte mi se, ostanite mi živi i zdravi i volite svoju obitelj.
sve ide u tri materine, neka sve ide u tri pizde materine.